Evo, poštovani gledalci, mi se nalazimo u sred leta, da još uvek su deca na raspustu, mada je taj raspust počeo ranije, pre nego što je bio planiran. Deca su bila prisiljena da sede kući i da od kuće na neki način završavaju ovu školsku godinu. Kakva će biti sledeća školska godina i šta nas sve očekuje, razgovaramo sa jednim od roditelja koji ima svoje dvoje dece koja se spremaju za školu i žena se zaista raspitala da vidi šta može da očekuje i kako će deca učiti 2020. godine ovde u Americi. Pa evo i danas razgovaramo sa Radom Bojović, koja ima dvoje dece i koja se, eto, raspituje i želi sve najbolje svoje deci po pitanju edukacije i obrazovanja i druženja i detinjstva. Da li će nam deca imati detinjstvo kako smo mi imali, to je veliko pitanje. Rado, dobar dan, kako ide sve? Dobar dan, Dragana. Šta misliš ti, Pa da li si se evo, raspitivala? Da. jesam raspitivala se, čitala, pratila, ne samo u posljednjih nekoliko dana, već tokom celog leta. Mislim da je to na neki način bilo pitanje broj jedan svim roditeljima pre svega, a zatim i ostalim ljudima koji možda još uvek nisu roditelji, ali se nekako orijentišu po tom školskom kalendaru. Kod nas je informacija došla, dakle obaveštenje prošle nedelje, početkom ove nedelje, da definitivna odluka guvernera Kalifornije je da se škole ne otvore za fizičko prisustvo dece, odnosno da nastava bude isključivo online. Da. A kaži mi, kada je pred kraj školske godine, kada je isto nastava bila na neki način online, koliko je to uticalo uopšte na život porodični, jer deca su sad bila kod kuće, neko od roditelja mora biti sa njima. Da, to je uticalo puno. Deca su u našem distriktu, da kažem, naglo prekinula školu 13. marta, pardon. Ta odluka je donešena na osnovu preporuke celokupnog zdravstvenog sistema u državi Kaliforniji zbog naglog porasta broja obolelih. Međutim, tada je uvedeno i to neka vrsta vanrednog stanja gde je sve bilo zatvoreno. Međutim, ono što se sada razlikuje od tog perioda je što roditelji se sada vraćaju na posao. Dakle, neće kao što su u periodu mart, april, maj bili kod kuće sa svojom decom, sada neće biti u situaciji da to ispune, jer moraju da rade. Da. A Tako kaži mi, da u kako su ovom deca slučaju prihvatila to su... što ne mora da idu u školu, što mogu da sede kod kuće, malo nešto preko tableta ili preko kompjutera, preslušaju neke nastave, ali opet nema druženja, mislim, to je po meni strašno. Pa mislim da im je u martu, kada je to krenulo, bilo simpatično i interesantno. Međutim, već krajem maja je počelo da im smeta, da im nedostaje taj socijalni aspekt školovanja. Zatim, kada se to produžilo i na kraju školske godine, mnoga deca su bila razočarana jer su ostali uskraćeni ili za proslavu završetka školske godine ili za neki vid ekskurzije koji je planiran ranije, posebno deca koja prelaze u high school, oni su trebali da odu neku ekskurziju, nije se dogodilo, mature se nisu desile, tako da mislim da je tada krenulo jedno onako razočaranje zbog svega. A koliko to može da deluje na psihički razvoj deteta, jer ipak deca su sada u najosjetljivijim godinama i odjedanput su tu nekakve velike promene. Oni su se do juče družili sa drugarima, sad su odjedanput izolovani, nema druženja, nema ekskurzije, nema normalnog života kakav je nekad bio. Da, nema skoro ničega. Mi svi znamo da odlazak u školu ne predstavlja samo to obrazovanje, neko intelektualno, već i emotivno, psihofizičko obrazovanje. Dakle, deca su uskraćena za
jedan veliki deo tog njihovog socijalnog života. Pored toga uskraćeni su za sportove kojima su se bavili, tako da su oni sada kod kuće, da kažem, u stanju mirovanja nekog. Dakle, ne bave se sportom, nemaju fizičku aktivnost napolju, ne viđaju svoje drugare, da igraju fudbal, košarku, nebitno. Tako da se fizički ne razvijaju, samim tim i psihološki i emotivno se ne razvijaju, odnosno ostaju uskraćeni za neka iskustva i svakodnevni raspored koji su inače ranije imali. Da li ti veruješ u neke teorije zavere i da je to na neki način sve neka vrsta kontrole? Jer sada deca kada uče online, neki kompjuter beleži njihovo znanje, njihove reakcije i sve živo. Uvodi se 5G generacija mreže koja će još više i još brže da nas kontroliše. Meni sve ovo deluje malo nestvarno. Nestvarno. Ja ne znam koliko će oni da sarađuju. Baš me zanima koliko će ta deca u stvari sarađivati sa tom vrstom obrazovanja, jer zamislite jednog dečaka od 7-8 godina koji treba da provede 6 sati ispred ekrana. Da. To je skoro nemoguće. Znači, ali kad pogledaš, to je 6 sati kompjuterske kontrole nekog centralnog kompjutera i pravljenja profila tog deteta. Pod uslovom da to dete sarađuje, jer ako kod kuće nema nikoga, ako roditelji moraju da idu na posao, ono apsolutnu slobodu ima da se ne uključi na taj čas. Pa dobro, ali neće proći taj čas i to je opet neki kompjuter registrovao kao negativan poen. Da. Da li si nekad razmišljao u ovom pravcu? Ja ne znam kako će oni njih kontrolisati. Ako nikoga nema kod kuće, ako su roditelji u obavezi da rade, evo ja sam par puta dobila obaveštenje od učiteljice moga sina da je on recimo zakasnio na čas. Da, internet čas. Znate, na internet čas, da. Da, na internet čas, jer to je dete koje je naučeno da bude u tom nekom određenom settingsu. Znate, da profesor je tu, da su deca oko njega. Ta mlađe deca, mislim da i ne shvataju koncept online predavanja. Da. Oni verovatno misle mogu da se uključim bilo kada. Pa, to nije baš tako. Nije baš tako, pogotovo sada kada ipak ti nastavnici se u određenom momentu uključuju, sva deca se vide na tom Zoomu, a sva deca se vide kako reaguju, koliko prate. Znaš kako, nekada mi u školi smo mogli malo i da se provučemo, odemo u školu, pa da li slušaš, da li ne slušaš, da li krišom čitaš neki strip. Ovo ipak na neki način ima malo kontrole, koliko se meni čini. Verovatno da ima. Ja sada mogu da kažem samo iz ovoga što sam videla kod moje dece, njima je dozvoljeno da recimo ugase kameru. Bilo im je dozvoljeno. Ne znam ni da li je dobro, ni da li nije. Ja jednostavno ne mogu da se složim sa tim vidom obrazovanja. To je za mene još uvek neprihvatljiv način, posebno za mlađu decu. Da. I kakva je odluka kalifornijske vlade, da li oni očekuju da će to da se promeni možda u nekom skorijem periodu, od čega zavisi, da li od razvoja epidemije ili vakcine možda neke buduće ili ne znam čega još? Još uvek ništa nije saopštio po tom pitanju, dakle jedino saopštenje koje je došlo iz njegovog, da kažem, tog kabineta je da ova školska godina počinje sa distance learning. Znači, nikakvo obaveštenje. 7 dana pre toga je dato roditeljima na neku vrstu glasanja, da li bi možda pola-pola, da recimo 50% vremena bude u školi, 50% kod kuće. Međutim, posle toga je došla ta njegova naredba gde je rekao da je obavezna online nastava. Dakle,
deca ove godine neće krenuti u školu fizički. Da, to zaista nije dobro. Nadamo se da će se promeniti što je moguće pre, ali kako mi izgleda, ovaj eksperiment radi dosta dobro. Pa ja se nadam da će se promeniti. Ne znam kakva je budućnost uopšte naše dece ukoliko to ostane tako. Vrlo je zabrinjavajuće. Ja sam odštampala ovde, evo samo mogu da podelim sa vama, dakle, 10. jula je Američka asocijacija pedijatara, dakle American Academy of Pediatricians, American Federation of Teachers i National Education su izdali statement jedan u kome govore da je vrlo štetno za decu da ne krenu u školu na taj način, da je jedino prihvatljivo za sve učitelje i pedijatre da oni se fizički nalaze u učionicama i da će ovaj vid nastave na njih uticati i socijalno i emotivno i da će vrlo loše rezultate dati po pitanju akademskog progresa. Ja prevodim sa engleskog, pa zato možda ne zvuči to najbolje, ali to je ukratko šta su oni izjavili. Zatim naveli su da će se tu naravno da će biti oštećena deca koja imaju posebne potrebe kao i deca koja su naprednija od svog uzrasta, jer oni neće moći toliko pažnje i nastave njima da se posveti. I da ovo još izaziva, dakle dovodi do moguće eskalacije u kućnom nasilju. I šta ti misliš, koliko to može stvarno da deluje na tu psihu dece, jer ipak je ovo malo predugo traje. Ipak ti si medicinski radnik. Kako se tvoje deca ponašaju sada kada su u kući? Da li su nervozni? Šta rade? Svako dete različito reaguje. Ja mogu da kažem za moju decu, one recimo to neko nezadovoljstvo ne ispoljavaju nervozom, već nekim povlačenjem u sebe, što je štetno isto koliko i nervoza u zatvorenom prostoru. U kontaktu sam sa drugim roditeljima čija deca ispoljavaju nezadovoljstvo i kroz nervozu ili kroz raspravu sa roditeljima ili kroz ćutanje, kroz preteranu potrebu za hranom. Dakle, svako dete je različito, ali zajedničko je da im nedostaje škola, da im nedostaje socijalni život, da im nedostaje sve ono što u stvari i nama nedostaje kada smo zatvoreni u kući. Da. Deca su sada navučena dosta na te mobilne telefone, na tablete i na internet. Ja sam pre 1-2 nedelje bio u jednom nacionalnom parku tamo u Sijetlu i kako smo ušli u nacionalni park, mi smo izgubili jednostavno servis za internet i nije bilo ničega. I bukvalno smo 2 noći proveli u nekim hotelima tamo bez interneta i bez svih mogućih stvari. I učinili smo nešto najlepše što smo mogli da uradimo, to je izvadili smo 2 špila karata i igrali smo neke igre sa kartama i mnogo smo se lepo proveli. Da li bi roditelji trebali sad ponovo da se vrate deci na neki način i da jednostavno malo više se posvete deci na taj način, neke društvene igre, da se igra tablić ili bilo šta, ne znam nija kakve sve društvene igre, da bi se na neki način, eto, malo psihički smirili i relaksirali. Pa to je idealno. To je idealno ako roditelji imaju vreme i mogućnost da svoju decu odvedu negde u prirodu. Kao što ti kažeš, ovde imamo puno tih nekih planinskih predela. To je za idealno. Ono što smo izgubili ovog leta zbog pandemije su isto tako dečji letnji kampovi. Još jedan veliki gubitak za tu decu.
gde se oni na jedan određen period odvoje od svih električnih uređaja i vreme provode sa svojim vršnjacima i komuniciraju sa njima, koriste reči. Sad smo i to izgubili. Meni je stvarno ove godine nedostajao taj dečiji kamp, nedostajao i mojoj deci i to druženje sa decom ništa ne može da zameni, ni nama, ni njima. Jeste. Pa ne, ja sam bio jedne godine na taj kamp i to je zaista fantastično, ali pored tog kampa i pri našoj crkvi taj folklor, nedeljna škola, druženje dece, to je zaista bilo fantastično i mnoga deca sada pate zbog toga. Pa pate zbog toga, posebno ovi stari folkloraši, ja ih viđam, odnosno čujem ih više nego što ih viđam, ali nedostaju meni, želim da ih vidim, da vidim kako oni se nose sa svim ovim, ali svi smo nekako limitirani sada. Jedino što nam je ostao je taj ekran preko koga možemo da vidimo drago biće neko i tu svu decu kako su sada. Da li ti kao zdravstveni radnik pratiš taj razvoj pandemije? Koliko je to sada opasno, koliko se to širi i da li postoje šanse da se to malo ipak smiri? Ili je to malo više panika dignuta nego što je to stvarno? Ima panike, ne znam da li si pročitao, negde kažu da je epidemija 50% je vezana za virus, a 50% je psihologija, dakle strah. Ima straha, ljude je najlakše kontrolisati kada su u strahu, ali definitivno ovaj virus je tu, lako je prenosiv, verovatno, to smo već u stvari videli, zaštita jedina je maska. Pratim šta se dešava, moram da kažem, sinoć sam pogledala statistički u Los Angelesu posljednja 2 dana konačno opada broj zaraženih, dakle ono što Public Health registruje, tako da se nadam da će nastaviti da bude tom silaznom putanjom. Što se Evrope tiče, isto je kao i u Americi, dakle svaka je država na neki način za sebe, sve zavisi i od mera kakve su sprovodili. Ono što sam u posljednja 2 dana saznala je da u Rusiji isto tako opada broj zaraženih i da Rusija planira da pokuša otvaranje škola i da deca budu na svojim mestima u školi gde treba da budu. Nemačka je 16. juna otvorila svoje škole, ne znam da li može ovde da se vidi, evo deca su malo raspoređena, onako ne sede zajedno u klupama, ali kao što vidiš ovde na slici, ni učiteljica ni deca ne nose maske, jer za sada Svetska zdravstvena organizacija je izašla sa tim statementom da deca ispod 10 godina nisu nosioci COVID-19. A kaži mi, na koji način mogu da se primete neki simptomi ukoliko neko stvarno, eto, sumnja da se zarazio COVID-om? Pa, do sada kažu da je zaista, da bi se razlikovalo od prehlade, taj prvi simptom temperatura i suvi kašalj. Dakle, ako nemate temperaturu, ne trebate odmah sumnjati na to da ste zaraženi koronom. Ovo je vreme sada kada ima raznih virusa u vazduhu, nije samo korona, ljudi su bili bolesni i pre korone, dakle bilo je toliko virusa. Kažu da eto, jedan od prvih tih simptoma je temperatura, 37 sa 2 i više od toga, suvi kašalj i da se gubi čulo mirisa i ukusa. Ja poznajem nekoliko njih iz Srbije koji su testirani pozitivno na COVID, koji su bili 1 ili 2 dana asimptomatični, onda odjednom je došla tako ta temperatura. Temperaturica, nije to neka visoka temperatura, ali test je bio pozitivan, blagi oblici. Za sada nisam upoznala niti čula za nekog svog da je teže oboleo. Dakle, eto, od svih simptoma što znam, to su temperatura i suvi kašalj. Da, i taj osjećaj gubljenja ukusa i mirisa, to je jedan od simptoma. Ja znam 2 ljudi koji sad trenutno imaju taj simptom, vidjet ćemo kako će se razvijati dalje.
tu se pojavila i mala temperatura, plašim se da se ne razvije, ali valjda kažu i sami da taj virus sad trenutno nije toliko jak, da je oslabio dosta, tako da se nadam da će biti sve bolje i bolje. Kažu da je jeste oslabio, pa ja se nadam da dolazimo do tog jednog stadijuma kada ćemo imati taj kolektivni imunitet. Videla sam da Rusija radi aktivno na vakcini. Čula sam isto tako da je Oxford izbacio neku vakcinu koja pomaže da se ojača imunitet, dakle ne vakcina da spreči koronu, vi i dalje možete da obolite od korone, ali ova vakcina pomaže da ukoliko se zarazite, da ne budu simptomi toliko jaki i da vaš organizam može sa tim virusom da se brže izbori. Pa ja za imunitet koristim neke suplemente, idem na sunce, sunčam se, gledam prirodno da dobijem imunitet. Ne treba mi vakcina za to. Pa da, vakcina dakle nije protiv samog virusa korone, već je za pojačanje imuniteta. Ja sam tokom mog boravka u Srbiji se bila prehladila, znači imala sam te simptome prehlade, nisam imala temperaturu, već je bila onako kijevitna kašalj, suvi, mala promuklost i mogu ti reći da niko nije hteo da bude u mom okruženju. Svi su bežali od mene. Svi su se plašili, ja? Dakle, Dobro. Pa ja nisam smela ni da kažem da mi nešto nije dobro. To je takva panika ljudi nastala. Dakle, ako se čujemo telefonom, naravno čuje se malo onako da je zapušen nos. Ma svi, niko nije hteo da me vidi, svi su mi rekli nemoj, molim te, samo ne dolazi. Da, jel znaš ti onaj vic, sreli su se grip i korona i pita korona grip, jeli kako ide posao? Kaže, ma nešto mrljavo, slabo, ništa. Kaže, slab ti je marketing. Slab ti je marketing. Pa da, ne moramo na marketingu da radimo, to jeste. Ali mislim da je koroni sada odličan marketing. Ne, ovo je toliko, mislim, toliko su nas zaplašili da se stvarno ljudi plaše svega. Kod mene u zgradi niko neće da uđe u lift sa nekim drugim ili ako uđu, malte ne daj Bože da ti kreneš, on će, ne, stani, nemoj da ulaziš. Mislim, pridržavanje, sve je to u redu, ja se pridržavam svega toga, nosim masku gde mogu, pa sad, ako nas... Čuo sam od jednog doktora, maska te ne pomaže puno, ali ti pomaže da ukoliko je neko zaražen, da te klice i taj virus uđe u što manje broju, pa onda bude blaža varijanta. To je jedna od teorija. Da, pa dobro, mislim, znamo mi pre korone maske su se, dakle, ljudi koji su inficirani su nosili maske. Da. Ne u javnosti, ali eto, koga je zanimalo i ko je hteo da se pridržava toga, dakle, ko je imao grip, uvek se govorilo ostanite kod kuće, ako morate da se sretnete sa nekim ili tako nosite masku. Deca ukoliko imaju temperaturu ne mogu da dođu u školu. Dakle, ništa se tu nije novo dogodilo, nisu izašli sa nekim novim merama, samo su malo pojačane. Sama maska kao, eto, ako je nosimo i ti i ja, naravno da će biti, napravit ću tu jednu barijeru. Da. Znaš, ako sada ja idem i okolo kašljem, zarazit ću ljude oko sebe. Ako nosim masku, manje su šanse da ih zarazim. Pa jeste, moramo se Sada, da li, čuvati. skoro je neko pričao da ljudi koji ne pokazuju simptome ne mogu ni da prenesu virus. Tako da, eto, u tom slučaju možda ta maska nema neku korist, ali... Još uvijek se izlazi sa raznim pričama i raznim podacima. A dobro, teorija ima kako hoćeš i na internetu možda vidiš sve i svašta i nosite maske i nemojte nositi. Ono što sam ja primetio da Azijati su zaista po tom pitanju striktni. Svi do jednog nose maske i čak šta više nose i rukavice. Da li si ti to primetila? Da, pa ako se sećaš, oni su, od kad je krenula epidemija SARS-om, 2002. i 2003. godine, oni su usvojili tu kulturu nošenja maski. Jeste.
Dakle, mi ovde imamo azijsku zajednicu gde oni čim se Veliku. malo naoblači ima u vazduhu čudno da miriše, svi nose maske. Ja sad imam jedno pitanje za tebe, ti si zdravstveni radnik. Mene već 2, 3 dana boli glava, pa čak i oči na povremeno kad promenim onako, pogledam dole u telefon, pa naglo skrenem, zabole me čak i oči. A video sam puno nekih novih antena za telefoniju postavljenih u mom kraju, pa sad ne znam da li to možda ima nekog uticaja. Misliš da utiče na to, Pa na ne glavobolju? znam, pazi, kažu ljudi da, znaš, ono, te mobilne telefonije, posebno ta 5. generacija, prvi simptomi koji mogu da se jave, to su blage glavobolje i tako neke nelagodnosti. Ja stvarno Pa to imam je tu tačno, to je glavobolju tačno. već par Mislim da dana i je ono, stvarno, nešto se plaši, da ti pravo kažem, da to nije počelo da radi i da nije počelo da nas polako smiruje. Ostala si bez ne znam teksta. da li se nešto utiče, prekida mi se internet, ovaj, nisam, ali mogu ti reći da nisi jedini koji se žali na tu glavobolju i na to pomeranje onako malo. Pa ne, ali stvarno, pazi, mene nikad oči nisu bolele ranije, ali sad jednostavno, znaš, iz čista mira počne da me žiga jedno oko, pa onda drugo oko, pa kad pogledam, kažem ti, promerim naglo pogled, malte ne, hoću da se onesvestim koliko mi se zavrti u glavi i sve živo. Pa moraš da se vodi računa, ali bez šale, stvarno kažem, mnogo ljudi u poslednje vreme sam čula i žali se na takvu vrstu problema, posebno sa očima, da ih svrbe oči, da suze, da im nešto smeta. Sad, da li je to antene ili je suviše vremena ispred ekrana, to već ne znam. Ne znam, saznaćemo. Pa dobro, da ne Saznaćemo. bude kasno kad saznamo, ali dobro, šta je tu je, živimo u takvom okruženju. Mi smo birali da živimo u velikom gradu koji je zagađen, koji je pun svega i svačega, a ne želimo da živimo na selu ili ti negde totalno van grada u prirodi. Ali šta je tu je, živimo u Ali ovakvom dobro, šta vremenu. to instaliraju? Mene sada to interesuje, jer ja nisam pratila baš toliko to. Pa instalira se brzi internet. Šta je Peta to što oni generacija instaliraju interneta koji na... treba da bude jedno, ne znam, 20 puta brži nego ovaj sada, a možda i više. I kažu da, mislim, ja sam to video u Long Beachu pored mene, blizu Hajata tamo, na bukvalno svakih, ajde da kažemo, 150 metara, na svim tim stubovima gde su osvetljenja, stoje te nove antene, verovatno i kamerice, i ima raznih teorija. Znači, to se radi zbog brzine interneta i da bi sutra ti pametni automobili, pametni kamioni mogli da idu sami bez vozača, jer brzina interneta je vrlo bitna za to. Da li će to uticati na ljudske svest, na naše zdravlje, verovatno hoće, jer kao što i sadašnja ova mobilna telefonija i sve što nas okružuje definitivno Da. utiče na naše zdravlje. Sad kad nešto imaš i brže i jače, to onda stvarno može da utiče mnogo, mnogo više. Pa naravno, to su frekvencije koje utiču, pa svi znamo da porastom sve ove upotrebe elektronike, električnih uređaja, mobilne telefonije, um, ljudi imaju više problema, prvenstveno eto sa vidom, na primjer, to što si Da, naveo, dakle, sve više kada scrollamo kroz telefon, što je brži protok i što slike brže idu, možemo dobiti glavobolju, jer mi nismo predviđeni za tako nešto. Naš da. organizam, naš mozak, naše oči nisu predviđene za menjanje slika tom brzinom, za protok informacija tom brzinom i tako. A da li misliš da ove sve silne informacije koje mi sada vidimo mogu da utiču na našu psihu? Jer čitaš sve i svašta. Da, Čitaš sve i svašta. da, I mislim da dobro i mogu. loše, i zastrašujuće, kraj sveta je, ubiće nas, pržiće nas. Šta treba čovjek da radi? Šta ti misliš? Kako ti savjetuješ svoju decu? Pa vrlo je teško pitanje kako savjetovati decu, jer
deca su pod uticajem svoga društva. Znaš i sam, kad si u nekim godinama, onako tinejdžerskim, ne slušaš toliko puno roditelje, već se krećeš kako se kreće grupa. Da, da. Tako da, znaš, mogu samo eto da dam svoj doprinos tako što ću razgovarati sa njima, objasniti. Lazar već počinje sam da rezonuje to, naravno on shvata, jer i deca pričaju i tinejdžeri govore i o teorijama zavere i o svemu tome, ali generalno ta količina informacija koja je sada njima data je opterećujuća, bespotrebna i za njih, a i za nas. Da. Ne, mi sad imamo informacije gde imaš podjednaki broj neistina kao i istina. Tačno. I kako sad presudiš šta je istina, šta je neistina? Ja sam imala razgovor sa njima dok su mlađi bili, koliko Google nije sredstvo informisanja nekada tačno. Znate, ima ono kada pacijent dođe kod doktora i kaže ukucao sam sve svoje simptome na Google i Google mi je rekao da imam kancer, na primjer. Šta da radim? A doktor kaže, pa pitajte Yahoo za second opinion, a ne nas. Da, baš tako. Dakle, znaš, ako tražiš svoje simptome na Google, naći ćeš nešto sigurno što ti se ne dopada. I tako i informacije. Ja sam bio pre par godina kod jednog doktora i on je tad bio ovako excited, ubacio je novi neki health record kompjuterski program i on je meni rekao, ajde sad ću ja tebe, da sve ću ja da ubacim sada u kompjuter i tako dalje. I on je pitao mene za simptome, ukucao simptom, njemu je kompjuter rekao, pitaj ga sad da li ga boli ovo, da li ga boli ono, da li ga boli ono. Kad pogledaš, mislim, maltene napravljen je program, a opet imam prijatelja jednog koji radi na prodaji softvera za operacije, gde recimo operacija slepog creva, tačno ti govori kompjuter step by step šta trebaš da radiš, na šta treba da obratiš pažnje i tako dalje. Znači, ipak kompjuter počinje da preuzima malo više kontrolu nad ljudima. Pa tako je, jeste. Ja mislim da još uvek, to sam možda pomenula prošli put, recimo što se dijagnostičara tiče, lekara, da ipak mi u Srbiji još uvek imamo jako dobre dijagnostičare koji se bave pacijentom kao celinom. Dakle, ako ti dođeš sa glavoboljom, oni će uzeti u obzir i sve druge probleme koje imaš, zdravstvene, dok je to ovde u primary care malo suženo i kao što kažeš, ukucaju u kompjuter i tražite simptome tu. Dobro, ovde doktori, pošto ima mnogo tužakanja, hoće malo sebe da obezbede, pa da urade sve kako su radili po knjizi. Da, ima naravno toga, sada se posebno pedijatri puno ograđuju jer se boje, bilo je puno tih lawsuits. Mislim da ovde stručnjaci su i dalje najbolji s tim što su to uglavnom profesori, neki hirurzi i tako pri univerzitetskim bolnicama. Nema ih toliko više da su dostupni ovako u primary care. To nedostaje, ja mislim, Americi. Pa šta da radiš, znaš kako, ima ih verovatno u nekim bolnicama na Beverly Hillsu ili na nekim skupljim gradovima i skupljim bolnicama. Da, naravno, bolnicama koje imaju svoju reputaciju, naravno. Da. Pa dobro, Rado. Definitivno ne googlajte simptome, ni glavobolje, ni zubobolje. Ja kad me boli glava popijem kafu i to je to. Nikada aspirine. Nikada aspirin. Pa eto, ako deluje kafa, onda ništa, sve dok deluje. Pa znam, ali onda me boli želudac od kiseline. Pa to, onda se javi drugim. Ne znam, tebi onda treba jedan dobar dijagnostičar da to sve poveže, da pogleda, pa... Zbunio bi se ja nikad i počeo da ne kontroliše crkovi kompjuter. Samo nemoj na ja ideš za second opinion, to molim te nikako. Ne. Ja, kad imam bilo kakav srpska banja. Slušaj, moj savjet je, ovde u Americi ljudi žive sami i jako su usamljeni. Znači, ima jako puno kučića, mačića po kućama jer nemaju decu. I kada imaju neki psihijatrijski problem ili psihološki, oni odu kod psihijatra, psihologa,
to košta par stotina dolara za sat vremena razgovora. Ja kad imam problem, pozovem tebe, drugu komšinicu, treću, popričam s nekim ljudima, okrenem telefonima, ispričam se i sve je okej. Ili Eto, imaš kad imate varijantu... problem, zovite mene. Ako imate Pa dobro, zovite mene, nemojte znači to je jedna zovite varijanta, psihijatra. druga varijanta je odeš u crkvu pa se ispovediš i pomoliš se Tako Bogu da je. te smiri i nađeš tu neki mir. Jer živimo stvarno jako, jako lošim vremenima. Jest. I znaš šta sada, evo, kad već govorimo o odlasku u crkvu, od prošle nedelje se služi napolju. Ja sam bila na liturgiji prošle nedelje napolju i to je prelepo. Da. Zbog restrikcija, naravno, i naređenja koje je došlo od guvernera, ali mnogo je lepo, ljudi su raspoređeni, poštuju neku tu fizičku distancu, ali je mnogo lepa služba napolju. Znam, ja sam bio u Sijetlu i video sam tamo isto, napolju ljude služe, lepa priroda, kad je sunčano, ništa lepše. Da. A evo sad ćemo da vidimo u nedelju Da, kako će biti. prelepo je i napolju služba, svi su zajedno, sve dok nam ne dozvole da se vratimo u crkvu, ali mislim da na obali možemo ovako i duže vreme da ostanemo, da se služi napolju i da prisustvujemo liturgiji jer je toplo. Naravno, ljudi u Čikagu će da kažu ba mi ćemo se smrznuti u oktobru, ali za sada, eto, to je divno. Dakle, dođite u crkvu nedeljom. Vidimo se u nedelju, ja ću tamo da dođem pa ćemo da napravimo jednu lepu emisiju kako se obavlja nedeljna služba i kako se naš narod druži ovde u Los Angelesu. A poštovani gledalci, gledajte nas već u nedelju uveče ili ponedeljak. I ukoliko imate neki komentar na ovaj današnji razgovor, slobodno napišite. Ukoliko imate neko pitanje, slobodno pišite. Ukoliko imate problema, javite se Radi, Rada će vas... Zovite Radu. Zovite Radu ukoliko imate problema. 1-800. Da. Rado, hvala ti puno. Ja se nadam da će ovo ludilo da prestane i da će naš narod i ošte naša deca imati neku mladost i neko svoje detinjstvo, jer ovo je stvarno katastrofa. Daj Bože da se sve uskoro završi, da se vratimo, ako ne na ono već kako je bilo, korak po korak, makar da težimo ka tome, eto, da makar tu decu možemo nekako da skupimo i da ponovo budu zajedno, da se druže i da ne nedostaju toliko jedni drugima. Jer ovaj ekran ne može da zameni fizičko prisustvo nekoga uopšte. Da. Dobro, Rado, hvala puno za ovaj razgovor, pa čujemo se opet u neko skorije vreme. Hvala tebi.